Hello ljudi! Da li znate da je bukvalno prošlo, ovo je treća nedjelja od kada sam imala neki grip, bila bolesna i glas mi se i dalje nije vratio, nego i dalje pričam kao Svetlana Ceca Ražnatović, onako promuklo. Molitva! Kažana mojim usnama je! Bukvalno ne znam šta ću da radim, apsolutno. Šta mi je da tek sa kosom, šta ću da radim, to tek ne znam. Ovako, danas sam snimam video u kome ću isprobavati TikTok live hekove. Raz sam hekove spremila, odnosno našla sam na TikToku konkretno. Gledam broj hekove koje sam izdvojila i kapiram da ne znam da li pet stvari ukupno imam za te hekove, jer morat ću sad idem da to kupljam, ali... Ajde, prvi hek u pitanju koji sam izdvojila da uradimo, sam da smanjim ovdje, vi naravno gledate video sa strane. Zašto bi ovo bilo ko radio? Ajde, ovo je više eksperiment na neki način. Da li će ovo raditi? Ja verujem da ne, ali ajde da ne ispadne da sam hejter od starta videa. Idemo ovog trenutka to da iskamo. Sipamo vodu. Ajde, bi bilo baš kao kod njih da nije preširoko, nego da onako široko. Oni su bukvalno koristili neku providnu vazu, ja sam uzela ovo od blendera pošto je to najsličnije. I evo ga papir. Jo, vidi, stvarno ostalo suvo. Čekaj da proverim. Jo, vidi. Stvarno je suv papir. Bukvalno sam mislila da ovo prevara veka. Ljudi, stvarno je ostao papir potpuno, potpuno suv. OMG. Da, isto je. Isto je ostao suv. Predobro. Mislim, 10/10, zato što definitivno radi TikTok. Potpuno, ništa se pokosilo nije, ju, ali radi. Sljedeći hek koji imamo je isto vezano za čašu, vodu i sve te stvari. Fora jeste, vi naravno gledate video sa strane, da sipamo vodu u čašu, cimet na vrh, sada ne znam koliko tačno cimeta, ali gledat ćemo onako otprilike kao oni. I fora je da kada ubacite prst unutra, da vam ono ostane isto potpuno suv. Doli, što kažeš, ali to je istina? Mislim, sad ćemo da vidimo, ali svakako. Ja kažem vam, neću uopšte da kretim s tim da ne verujem ovim hekovima, s obzirom da je ovaj malo preiskreno radio, kao što ste vidjeli, ali ajde vidimo baš ovo. Evo, voda. Evo ga cimet. Baš ću iskreno da sipam, lepo. Dobro, lepo sam sipala. Ajde sada da provamo. Iskreno... Jo, ljudi, znate kako je čudno? Dok mi je bio prst unutra, imala sam osjećaj kao da je mokar potpuno. Čekajte da vi vidite. Nekako osjećate vodu, ne znam kako da objasnim. A sad kad sam ga izvukla, vidim da je zapravo potpuno suv. Znate koliko čudan osjećaj, bukvalno ne mogu da vam objasnim. Evo još jednom da provamo. Da, osjećam tačno i da je voda onako hladna i sve. Prečudno, ali radi. Ajde, prsokocari da probam zara hek. Ajde, Belija. Znam da se pićeš na teškom, ali imam jedan live hack za tebe. Kojim? Prvo da pitam da li misliš, šta misliš da li radi. Kažu da ako gurneš prst, zoro te cimet, brate, u vodi. Neću da farbam svoj french nose. Nećeš ga farbati. Kažu da ako ubatiš prst unutra će te ostati potpuno suv. Jel veriš da to je istina? Ne, naravno. Suv ti je ostao. Nije, ovdje mi na primjer mokar gore. Stvarno? Meni je potpuno suvo ostao. Što te nisi dobro onda gurnula? Pogurnula sam i to je sve što sam. Ljudi, stvara je hejter, naravno kao i uvek, tako da nije već, ali gde ti je mokro? Ovo mi je kojim ti si bilo mokro. Dobro. Mi je ostalo ovo oko nokta kada sam kako da znam. Okej, možda to zato što sam ja već gurala, prosto unutra vidi kako se vidi cimet spustio dole. Možda u tome. Ajde baš. Problem. Ajde mi je mokro. Pa evo ti, polepi se. Ali dobro, zato što se sad cimet već pustio do... Ja, znači, sada sve si isprosipala po tom stočiću, znaš? Le, retardušo, ja! Ma ti si prosula! Ne si baš maramice, kretenko, propala! Pa ti si prosula, što sam ja kriva? Ja, udariš tako mi je... Ja sam kriva i kada nisam, i kada jesam, ona isprosipala cim. Ja, sve sam po sebi isprosipala, da nesim važno maramice. To je isključivo, to je problem, jer je pamet, ajde ćeo. Re! Što se tiče sljedećeg heka, znači već sam namjesila kameru i skapirala sam da ne mogu zapravo nikako da namjesim tako da me cijelo vidite. Ele, ovo je bio ogroman trend na TikToku, to se sjećam da sam tada vidjela i sad je opet počelo da mi iskače. Poenta jeste da kao samo 1% ljudi na svijetu može da stoji sa obe noge uza zid i da ne da bukvalno drži zid, ali tako stoji uza zid i da ne padne. What? I kao je to da testiramo, prvo se ovako odmaknem, naslonim. Jedna noga, znači sad mi je noga skroz prilepljena za zid. I kao...
Da, ne mogu da stojim sa dve. WTF, brate, ovo je za mene ono... Neka visoka matematika, šta, zašto? Znači, ovo je jedna i ne možem. Mislim, ja sam stojim krivo, bukvalno, ali ne mogu tako da stojim. Stani ovde, znači, bukvalno tipa ovako stani. Mislim, okrenuta ka meni, naravno. Još se približi kad, znači, da stojiš u ravni sa ovim. Dobro. Ajde da se nasloni na zid ovako, skroz ruku. Eto. Stavi ovu, znači, nogu koja je bliže, stavi uza zid. Dobro. I ajde se stavi drugu nogu, približi. Zašto ne možeš? Ajde, probaj. I sad... Moje videe i više! Neću više da snimam! Ali zašto je to tako? Zašto ja snimam? Mislim, samo što treba da snimam ovaj video! A šta je bilo? A da, nije smiješno! Kako ne mora da stane tako? Da nije smiješno! Smiješno je, zašto ljudi ne mogu tako da stoje? Zašto ne mogu stoje sa dve noge uz zid? To mi nije... Zato što se nakriviš pod uglom od brate 50 stepeni. Matematičarko! Znaš šta su stepeni u matematici? Sada rekla si ovo kao da si pukulno završila matematički univerzitet. 10 plus 2 mi se dam, to je aritmetička sredina. Znači... Prika što ti je usta, ne mi se pričaš. To je Golden Rose Lip Oil, šalim se, ovo je Dior. I imamo sljedeći hack, oni zvuče u startu odvratno, ljudi to hvale, kažu da je prelepo. Banana sa majonezom. Ja inače ne podnosim te kombinacije, tipa, ne znam... Na Nutellu, nešto... Razumite što hoću da kažem, te kao slatko-slane. Jedina stvar koju ja volim koja ljudima inače odvratna je da pijem jogurt ako namažem Nutellu na nešto, to je jedino. Ovo ostalo, banana, majonez, grozno zvuči, ali pošto to svi kažu da je top, banana, idemo po majonez. Dakle, banana. Da isečem sebi ovako prčenice. Majonez, grozno. Znači, ja ne bih se povratiti od samog zaloga, zato koliko dolazi. Ne, ovo je doli. Evo, namazali smo. Zapravo nije tako ružno. Ne, ružno. Mislim, ne, nije ružno. Oh, what are you talking about, man? Ali nije lepo. Nikad ovo životu ne bih jela jednostavno. Ali ne mogu kažem da je bljakčina, da je odvratno, kao što postoje sada neke stvari za koje su ljudi govorili, a odvratne su. Ali da bih ovo u životu svom uzela kao da jedem, nikada. Šta vas dve, šta? Šta vas dve hoćete? I došao je taj trenutak da mama proba banane. Ne bih poznala da nešto, neki lep kolač, neko lepo jelo, nego gledaj na što je pozvala. To sve tvoje kulirarske sposobnosti. Absolutno, ja dobro bre, kako dobila sam. Nekako. Daj las manji malo tu moju razdjeću. Ja, užas, užas. Mogu skine malo da ovo? Ba, mama, ne sve da dobro te dosiđe u kapljicu. Gadljiva sam na ovo. Ajde, samo ti probaj. Bolje sam žmurila da si mi samo rekla, evo ti mama stavi usta. Nije uopšte da nego gadno. Kako ti, ajde, iskreno. Možda je bilo i predrasu da su žulio. Dakle. Dobro će reći, brate. 200 godina. Ljudi, nijem komentar. Osjeti se i banana i majonez. Nije se nikako stopilo zajedno. Nije pokvarilo ukus jedno drugo. Da, to sam ja isto... Jednostavno kao da jedete i banana i majonez. Znate da jedete i banana i majonez, nema greške. Ništa. Mislim, ko voli i obožava banana i majonez, ne može da odlučiš da ćete doručku i možda pojede ovo zajedno. Sljedeći hack jeste vezan upravo za to kako da vam se ne naprave balončići, odnosno mehurići kada sipate kolu ili fantu ili bilo koje drugo gazirano piće. Znate da kada ih sipate i bukvalno morate da sačekate prvo da ne snosite mehurići da možete da dospete još šta. A ja ću vidjeti. Dakle, pojene koje su oni pokazali, razumete što hoću da kažem, kada sipate, dakle da idu ovi balončići, jel te? A sad ćemo mi da testiramo da će stvarno raditi, otvorit ćemo fantu. Dobro, ne, možda mi se po kolu, majde prvo da s vama. Ovako, ja mislim da je ovako trebalo da stoji. I dalje idu mehurići. Čak sam sad prosila malo, i dalje su mišli mehurići. Evo, sad ću dati mami da proba sa fantom pa da vidimo stvarno da li ćete uspjeti. Evo, uzeli smo užu čašu, vidiš. Pa idi bro. Se balonđi
balončići, brate, lala. Ma, nešto se prave balončići, nego ovo ako hoćete prospete sve. Ali realno se prave, znači bili su balončići, videlo se sve na videu, ljudi lažije, ne radi, znači dislike, veliki dislike za ovo. Ovako, ljudi, nastavljamo sa isprobavanjem i testiranjem, samo da kažem da su mi došla dva idiota. Aha. Hvala. Bukvalno su me preklinjali na telefon s pola sata. Možemo da dođemo i video još. Tri dana nas moli Lea da dođemo. Lažu! Znači, pogledajte žile. U kazni. Zar vam ja izgledam kao neko ko moli? Evo. Žile! Sad će, diže nogu. Samo da te vidim, da si samo da si da si pokušao, da si samo, znači kapljicu. Ali vi kapljerate. Sala ide sa mnom da pravi prvu stvar, a ti ćeš od Andrija da jedeš. Pravimo poširano jaje, savršeno cele. Gde baš na jaje, jade. Cale! Ajde. Znači, pravimo sve po ovom TikTok receptu. Prva stvar jeste da sipamo vodu u ovaj lonac. Nagazit ćeš žilet. Neću ga nagaziti, o više, bre! Nagazit ćeš ga! Ja njega volim, nešto na celom svijetu više od tebe, cale. Ja sam kuma, što bi se reklo, krstila sam ga. I vodeći ga poslu premium pet da mu kupi mama. Nikada ga neću. Evo ovako, snimi sad, znači sipali smo vodu unutra, Andrija apsolutno ništa ne radi. Ali pazi na žileta! Pa šta radimo, zar ne radimo? I u njega će neko nagaziti. Eki, radimo. Ajde da ga sklonim, samo pa da snimam. Pa ne kuvamo jaj, nego ga pržimo. Pa ne kuvamo jaj, nego ga pržimo. Kako ste lepar, prelepi ste. Prelepi ste, Lea idealna visina, tako je, to je to. Slušao. Stavimo vodu da provri, a uzemo ovaj, kako se zove, kutlač. Nagazit će ti žir! Neću ga nagaziti, zašto me... Andrija će ga nagaziti, on je bez sića. Ovo sipamo maslinovo ulje i u to se stavi jaje i onda ovako staviš i kao treba da se napravi perfect poached. Perfect poached. Jedva čekam to da... Lea, ti si najavila da ću ovo ja raditi s tobom, ali nema veze, ja snimam. Sale, mogu da te poljubim sad na kameru usta. Pred majkom svojom samo Andriju ljubiš. A šta je ovo? To je tajmer koji nam sad nije potreban. Juš, ne sve imate u frižideru. OMG, Lea, kupovala ste na veliko. Da, veliko. Jaje. Prebogati ste, Lea! Vidiš, mi jaje kad kupujemo, mi ne kupujemo na malo pakovanje jeftino, mi kupujemo odmah od 15. Žile, to nisu poslastice, to su jaja. Jaje. Ej, ajde vidimo da probamo onaj trik. Znaš onaj trik, evo još jedan live hack dodatan. Da li će kao pas, obično se desi na TikToku kao to svi snimaju, da pas uzme jaje i odnese ga u svoj krevet i čuva ga. Aj, Žile, nosi ga, ajde. O, ne može da mu stane... Ajde, tamo da bude miran. Ne zanima. Kao hoće. Ne, ne gleda ovo. A to je sa velikim psima je bio... On ima dve godine, inače, Andrija. Pa, Žile, tebi mali, da li? Znači, ovo je na nacionalnoj... Žile, rekli su ti da si mali. Na nacionalnoj osnovi ga vređaju. Vređaju te, Žile. Moja noga veća od Žile. Beži iz kuhinje. Beži! Ne, nešto je bilo ovde na jajetu, šta piše i onda znaš iz kog su uzgoja. Stvarno. Ja sam to vidio na TikToku, ali... Piše ti iz podnog uzgoja kao ovo. Pa ne, nego ovi brojevi, pa sad vidiš ovo tri rs... Dobre, Andrija, to nije sada tema ovog videa, i jaja i kodovi, molim te. To je zanimljivo za ljude. Nebito, ovaj kod ovde svaki ima sa kog su uzgoja. Viš ovo tri rs, pa na primer dva je drugo, jedan je drugo, i tada. Bravo. Prosvetljivo je. Sad ide ono, aleluja sam. Pa znaš koji video mislim? Koji? Lifehackovi sa TikToka, pa to je lifehack sa TikToka. Znaš kako, malo mi fale da udarim ovo jaje od glavu. Lej, pa malo mi fale da ti izbacim iz kuće i da ti blokujem saove. I da ti blokujem saove. Ja sam već... Gazi me, pogledaj gazi. To suptilno, mazim. Svi smo na aparatima. Petar se trese dok edituje video. Ali zašto sad... Od neprijatnosti sam prosila suka. E, ali zašto... Majci tvojom kapom, mama. Svaka čast jebote. Jel si ti moguće da si ti ovakva domaćica? Poslednji put kad sam poznao... Znaš kako će ovo da smrdi? Poslednji put kad sam poznao Leu nije bila ovakva domaćica. Evo, jel osjeći? Ajde Žile, beži da te ne vidim. Ljudi, vrinam voda, znači sad je vreme. Ovako, drži ovo savršeno pravilno. Vreme je za bebe. Vreme. Dođi, Cale, samo snimi, moraš blizu da se... Cale, znači... Znači, ulje mora da bude ovako puno. Ovo je previše. I tako je bilo. Ne, kako se zove onaj? James Oliver. Jel se tako zove? Da.
Jamie Oliver. E, snimi sad, Sale, molim te baš jajce. Ja moram, imam samo jedno pitanje, imam samo jedno pitanje za vas. Ovo belo, znaš da ja to uvek vadim iz jajeta? Zašto? Pa ja znači, ne cijelo, nego tako treba da držiš. Znači, do pola da ga gurne. Sram te bilo. Ma, ja naravno. Srami se. Tako, do pola ga gurneš. Jesi ga ni gurnio. A Cale, tolke su mi mogućnosti, pa ti. Drago. E, a ja sada treba da pomognem sa ovim. Oni kažu ovako, treba da se kao poklopi. Neću da vidim koliko sam ga gurnuo. Ajde, pa drži ga gurnuto, Andrija je. Ne mogu u mraku da vidim. Bože, ova poza da nas neko snimi sad. Ajde, snimi nas. Znači, ljudi, pogledajte njih dvoje što su se napizdili. Ja sam osloveni. A nisi zvijek. Nabi jaje, unutra uđe voda. Oni su se skroz pripili jednu uz drugu, gospode Bože, đavolj na ramenu šapuću. Jezivost. Tako drži, drži, tako. A koliko se drži? Jedan minut se, evo. Znači, ja želim da Petar, za ovo što si snimio meni Leu, napravi loop. Jedan ovak. Uz neku muziku i kao da igra. Neka laganica. Crazy Frog, crazy. Ram, pam, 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 pam. Dobro, što me uplašio, kamera nije ispala. Ti si se uplekala na... Da, da, uljem. Cale, da. Jel Andrija zna koju je ljubav osim prema tebi? Ne. Neka to ostane naša mala tajna vrela. Dok on krčka jaja, ti šta pričaš, Leo? Čačka zmaja. Zdravo, bilo bre! Čačka zmaja? Wow, oh my god. Pa kao rimuje se, brčka jaja. Ajde snimi, snimi da se vidi. Opet mu. Ne, zato Andrija, ne budi red. A ulazi, uzit će ti opet, idiot. Ne. Baš je jezivo, baš onako deluje kao neki... Ima još kao. Ima nakarama njurikec. Još 10 sekundi. Što znači na japansko neko jezivo. Ali ne, ovo nije dobro ispalo, znaš zašto? Zašto? Ja mislim da se ovo skuvalo, ali neće izgledati kon onom snimku, sigurno. Andrija, prosvetli nas. Prošle minut. Previše si ulja stavila, Leo. Nije, pisalo je. Nemoj vređati Leu, nikad nije štedila. Zamisli da ovako treba celoj porodici, pa otpašće mi ruka. Ako voliš tu porodicu, ti ćeš kuvati za njih. Ja pojedem 3 komada, brate, ne. Lea bi kuvala za svoju porodicu, ili da, Lea? Bih, mi se vadimo. Pa gotovo je, ali... Nije, mislim da je gori deo nije gotovo. Ne, mora da bude, da. Gornji deo nije gotovo. Ne, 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 gotovo je, what's going on here? Prvo moraš ulje da isipaš, ali ne tu. Ne, ne, isipaš. E, sad svi gledamo sudoperu. Pa, ja mislim... Rekao, jaje nije gotovo, ja, pogledajte koliko ostalo živo na vrhu. A samo da ti kažem nešto. Sam ti rekla. Znaš ti koliko su ulja sad bacila? Pa mi kad bi bacali toliko maslinovog ulja... Živo jaje, ja sam rekla da je ostalo živo s druge strane. Nije, jede se rovito. Dečko, pogledaj. Ajde, ej! Pogledaj. O, ubaci gavra. Ajde, probuš malo. E, znači, ljudi, ne mogu da vas pratim, jako si mi... Ugasila si šporet. Znači, si ti to seo na moj element? Gospode, Bože, tako, Pogle koliko mu živo, bre, ostalo, bre, dječko kreće. Kako te, si naučio s jajima kako treba? Pa, ja kontam čim vidim belo, odmah vadim. Andrija, gurni ga, jebote, malo sarom. Guraj ga, Lea. Ne za čovjek, nije gurni ga. Lea, ne mogu od vodene pare da se namesti. Sram da te bilo pred roditeljima o jajima da tako razgovaraš s nama. Kokošnje. Sram te bilo, ovaj vadi čim vidi belo, a šta ti radiš? Jo, moj tata, mi je to stvarno sram zbilo. To je mu rekao, ovo ćemo se ujediti. Ali što si ti to tako razumio, ja kažem čim ovde vidim belo, ja vadim. Ja što si diplomata pa se vadiš. Ne, brate, ovo neće jebati. Molim vas, pogledajte njih dvoje u kuhinji. Ali onako... Čao, čao. Brate, ovo je toliko nepraktičan life hack. Ljudi, završili smo s ovim. Ali napravit ćemo ga estetično onako da ga sečemo. Bravo, Ande, ti ćeš to probati, ja jedva čekam da im tvoju facu te probaš. Hoćeš? Šest je ovoj se. E, ja imam 6 ruku inače. Kao što možete da vidite, vrlo sam praktičan. Da, ovo daj. Žile, beži! Naopako, lepše će. Pa kako, kako? Ajde, ajde, stavi ga. Nemojte se po tu... Ma, a kako si ga malo predstavila? Slučajno se okrenulo. Evo ga. Andrija, nemoj se sada, znači, sa svojim akrobacima... Idemo sada estetično da ga sečemo. Lea! Evo, da ti to da. Sada, znači, snimi dobro da se vidi. Isto kao na snimku. Prelepo. Wow. Wow. Ljudi, potpuno nepraktičan način za kuvanje jajeta. Nemojte nikada ovako da kuvate jaje. Ocena za ovaj TikTok od 1 do 10, 5. Treba da stojite kao idiot, trebalo još duže da stojimo da bi se ispeklo gornji deo, jer vidite da... Kako faca, ovo je tako... Zato što nisi ispeklo gornji skroz onaj beli deo zaista, tako da potpuno nepraktično, nemojte ovo raditi. Zamislite da moraš tipa za
mamu i tatu da napraviš isto jaja. A teško ti za mamu i tatu, ja sam mislio za dečka ili devojku. Ali niko nije testirao, Cale, snimi ga testing. Ajde da probam. Ne sme on, jeste normalni da sukne. Jaje, šta ne, to čega ne sme. Ne, tako je. Tako je. Jeste. Cale, ajde ti smiješ, zato dođi. To neće, jeste, ja ne volim jaje uopšte. A, mam. Neće jaje. A, ajde kaži, a. Andrija. Ne, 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 baš jaja ne mogu, povratit ću. Ajde, Andrija. Ne, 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 evo ti za tvoj video, pa žrtvuj se malo. Odvratno je. Jo. Samo da kažem, nikad u životu nisam jela živo belance, grozno je bilo. Sad će majka da me ubije, reći, to je termički obraćeno, ne bih se malo dijeliš. Salmonela u najavi. Otkazano sve ikada, šalim se, mislim ne šalim se, nadi Bože. Ja inače obožam kad je žumanjica onako rovito, ali belance je fuj, dakle ocena za ovo 5, jer morate da stojite 500 godina. Koja šta 5, od koliko od 1 do 10? Da. Znači ni 1, brate, 1 je ocena. Okej, okay, prelazimo na sljedeći TikTok. Pravimo pauzu, snimaju, pošto mi Andrija tražio da mu sipam liker. Lea mi sipa, ej, to se malo sipa liker. Nije pre. Ma nije ovo sok od jabuke, a vidite koko, čekaj. Vidi je kako si. Pogledaj, nice, boys, joj moj. Ne mogu da spustim u ruku. Top je iskreno, volim ovaj ruku. Ne, ja ne pijem, na radnom mjestu. Bravo, Andrija. A mnogo si mi sipala, mnogo. Nije, ona to tebe, da te večeras razumeš da sam. Jeste, jeste, da bude, da, da, to cale. Andrija, video sam ti ovaj tih. Da me iskoristi. Stvarno, meni se dopadaš jako i dogovorit ćemo se sve posle emisije. Da, da, da. Znači, kao ne znam. Jo, ne kakaj. Iskoristi moje mane. Okej, okay, ljudi, idemo da kuvamo krompir. Beremo krompir prvo, pa ga ljuštimo. Vi gledate naravno TikTok sa strane. Ovo bi trebalo da je dobro jer ja obožavam krompir u kombinaciji s sirom. A sad ljušti krompir od domaćica Luna Jo. Znaš kad je Luna Jo? Ja gotivim nju. Mama, snimamo! Meni ljušćenje krompira nije jača strana. Ima taj video kako Luna ljušti krastavac i to sam bukvalno ja u svakoj situaciji kad je kuvanje u pitanju. Ja sam inače dobro u kuvanju, ali krompir ljušti 10 dobra godina. Dobra si u kuvanju. Ja sam sasvim drugu stvar razumeo. Dobra sam ja na raznim mestima. Ne, ne, ne. Le, stvarno će stanu ti bilo pred nami. Ovo ćemo bip. Nije mi tu mamu. Andrija, ti ljušti krompir, jel? I smem. Smem, daj. Ali nemoj onako da ti se potrudi stvarno. Kunim ti se, trud se isplati. Jao, ovo ti nije dobro. Mora da kupite novo ovo. Znam ja. 3 sata kasnije i dalje smo na instant krompiru od malo pre. Čuti, si vidjela ti koliko si drljala ovo? Drljala? Jao, ja nisam oprao ruke, ja mazio žira. Nisam oprao ruke, a mazio sam i koliko i žira i sve. Pa to se kuva svakako na stupeni, ajde. Jao, pa ti tako spremaš jela, da znam da nikad ne jedem tvoja jela. Ajde be, Andrija, pa kad kuvaš na stupeni šeće te mogu ti. Krompir smo skuvali. Ja sam ovako inače provjerila da li se on raspada ili ne. Eto, pada mi krompir. Dobro. Definitivno trebali da očistimo ovo crne, ali nema veze. Mislim da to zaista nije bitno. Sad ovako, ovo uzmemo da iznječimo. Znači skroz ovo mora da se iznječi, jebi ga, traje sad što da se radi. Da, nešto deluje suvo, treba da dodaš neku vodu, nešto. Vodu da dodam? Pa ne znam, deluje ti baš suvo. Nećemo da slušamo Andriju, prvo ćemo dodamo zrašno, ako bi bilo potrebe. Lepotica, šta? Proveravala sam rupu između zuba. Ovo da stavi Petar sliku s Instagrama, šta sam poručio i šta mi je stiglo. Snimao, si snimaš ovo brašno što je stiglo? Da, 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 brašno, baš je zanimljivo, ovo gledovci u šoku od brašna. Ne mogu da veruju. Dobro, jesi malo suvo. A? Izvini Andrija, bio si u pravu, da čujem? Izvini Andrija, bio si u pravu. E pa možda ovu vodu, baš njegovu konkretnu njegovu. Da mu stavimo. Jao, sad će ga previše će ga razblažiti. Pa sipamo samo još brašno što izaži. Dosta, Andrija! Nije dosta, vidim ja to po... Andrija, čorba! Ne, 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 ne. Sad će ti vidjeti, to kad se sve sjedini, kad je homogena smes. Šta je? Kako beše? Ima homogena smesa neka, ima baš naziv za one smese, pa jedna je providna, jedna nije providna. I sad ne mogu se sjetiti, to smo učili u školi, ti nisi išla u školu jer si starleta i nisi naučila. Andrija, pored koliko se... Ne, nije, evo samo sjedini s ovim belim ovde i neće biti previše. Ti se nešto belo danas imate. Bože, Lea, sram te bilo. Ko zna na što si ti pomislila? Ja, na što si ti pomislila?
Na šta si pomislio, ma ne znam šta je gore da kažeš, znam, jasno mi je. Potpuno te razumem. E, možda smo... Cale inače od muke otišao kući. Od muke Lea. Od muke Lea. Otišao kući jer čeka neki gost. A možda sad malo sam obrašan, staj. Ne, nikako! Veruj mi, samo ga brutalno. Viš da ti je suvo i dalje, treba ti još nije vode. Nije suvo, nego krompir nije svuda iznječen, čekaj. Da ja malo to da promenim. Ajde. Da se... Ja, znaš šta mislim da treba da uradimo? Možemo malo da promenimo ovaj recept. Ajde, šta je kako? Da dodamo neko začinsko bilje ovde. Oni svakako dodaju začin. Nemoj da me zezaš, pa ja sam Jamie Oliver. Ja bih volio mene malo kako seksi ovo mešam da snimiš. Ja se izvinjam, evo. Da gledoci glasaju u komentarima da li Andrija i Lea treba da otvore zajednički cooking kanal, svi da pišu u komentarima. Glasajte, molim vas. Ja kad ih teram da dižu rich video. Ok, ajde sad da dodamo so, biber i tako dalje. Aha, ajde. Hoćemo sad začinsko bilje. Ajde, koje ćemo začinsko? Ovo zeleno mi izgleda dobro, a šta je to? Ovo je moja večera Coca-Cola sa ukusom vanile. To je vlašac. Vlašac? Da. Jao, kako dobro miriše. Od muke, Lea, od muke. Pogledajte, molim vas. Evo, ajde. Jo, ale, va paprika, zaprška. Meši, meši, malo svako na zubu. Ajde, znam da ale, va paprika ide u zapršku. Jel vi tako to zovete? Ale, paprika, bukvalno ide u sve. Aha, Lea počela da seče sir. Ho, ja ne mogu ovo da sečem, meni je ovo stresno. Hoćeš ja? Daj mi da preuzmem ja tu stvar. Ajde, preuzmi ti ovu stvar. Pošto si ti deluješ kao da će da ti svakog trenutka nešto da ti se desi. Viš kako ja to ukosam. Sad... Prvo ulje ja pripremam, možda. Aaa, vrelo je. Lepi se. Pa uzmem ono brašno na ruke. Stavljamo tiganj. Dobro, da putim. Stavili smo ulje. Inače, Andrija ništa ovo nije uradio kako treba. Mešaj, mešaj, mala, svaku noć do zore. Mi bratu treba da se popravim. Samo snimi ovo. Pa da, vidiš. Bukvalno ti je toliko mali hajp oko ovog jela, ajde budi hajp ono, wow! Wow, ljudi, bukvalno mi se sve snimio. Ne mogu da verujem, evo te ja. Wow, kako je da javi. Hey, you gotta yummy, yummy, yummy. Ja kad pokušam da iskajpujem stvar koje ne može da se iskajpuje. Treba će mi još ulja, to sam inače upravo skapirala. Hitno, mama, hitno mi treba ulja. Ti si toliko ulja potrošila za ovaj video, maslinovo smo malo pre rasipali. Mama, hitno mi treba ulja iz podruma. A poli meni ovo dobro ide, poli što dobro pravim, stvarno sad pošavam. Naravno, Lea Stanković, baš ti ide super. Baš nekako uživam u tvom kuvanju. Baš mi se dopada kako ti to radiš, kako ti to mesto. Boring, boring! Znate koliko me molila da ja budem u ovom videu, da ne bude dosadan? Kaže, snimila sam pola recepata i baš su mi nekako dosadni. Nisam to rekla! Trebaš mi ti. Trebaš mi, trebaš mi, ko sunce zemljika. Ja sam postao Ruža Rupić, odete, šta mi je? Okej. Dobro. Izlepi se živa. A ti ništa uradio, nisi pametno. Ovo se prži, ovo su crunchy, crunchy cheese. Je se tako zove? Crunchy cheese, jes. Nije, ja sam to lupio, se stvarno tako zove. Nema ima. Ljudi, sad ćemo da proverimo u kom je stanju ovo. Vidi kako je crvena paprika zagorela, dačno mu dala taj šmek što mu fali. Ljudi, meni ovo zapravo top izgleda sad bez šale, Andrija, pogledaj moj. Bez ikakve šale, bešalica. Top jebote. Viš, aj, taj što ti glede da ti dam jedan savjet, pošto ovaj najviše zagoreo jer je bio u sredinu, sad ovaj staviš u sredinu. Nije zagoreo, Andrija, tako treba da dobije tu boju jebote. Tačno, tu boju, ta boja mu nekako fali, to mu daje neki, baš ono neki šmek mu daje. Super, super, i onda kad presećemo onako, unutra se topi ovaj sir. Svaka čas, svaka čas. Ja volim trud koji ti uložiš ovaj video. Ovdje, ovdje... A što radiš frizer? Ovo se pravi u fritezi, ne u... Ne u, pa ja ti znam kao da ja posjedujem fritezu trenutno. Da. Wow, wow, wow. Tamo Sara kad dođe s posla vruće. Da ima šta da jede. Da. Ovo masno u dubokom ulju prženo. Da bude debela stoka jedna. Bukvalno sam uvređena i povređena. To što sad si ljubomorna, što ti je sestra zgodna, ti si debela, jel da? Sad mi će da si me debela. Ne. Ili pojedeš malo brašno. Ne, ne, ne mislim da si debela. Stvarno, i sad nema šta da kažeš. Viš kako si ja prelako izvučem, svaka mi čast. Ali dobro, ja iskreno te mislim da jesi debela. Tako. Za mene misliš? Da. Pa hvala ti. Takav kompliment mi niko nije udelio baš dugo. Oh my god! Wow, iskreno izgleda dobro. Još malo. Dobro, ja bi se plašio malo da se ne otrujem, ne daj Bože, samo od svojih... Mmm,
ja sve što pravim, ja pravim s puno ljubavi i pažnje, tako da se neću utrovati. Baš se daš nekako u svemu što radiš. Dam se, stvarno se dam, pa pogledaj, vidiš koliko se trudim, jebote. Svake ti čest. E, čao Petre, kako si, šta ima novo? Ja sam evo super, uopće mi je zanimljivo na snimanju sa... Obreli muljom ću te p***. Sad ću da vam servirom ovo tangeriće da probamo. Važi! Tu smo. Inače, ispalo je lepše nego što smo očekivali. Mislim, lepše u smislu izgleda. Ali Lea, moraš da snimiš da li će... A vidi, sir se nije ni stopio do kraja, znači da ovo nije ni pečeno unutra. Šalim se. Da, nije se... Pečeno je! Dobro. Ti si baš nasilna, jebote. Gdje je ženstvenost, gdje je ono kao... Ovog trenutka ću da dekostiram ovaj krompir i sa malo sira. Jel pečen? Pečen. Okej. Bravo. Bravo. Tekilu, limun i so, dajte za moj sto. Zbog njega hoću da se napije. Pazi, teško mi je bilo da te slušam, iskreno da budem. Za sada ono što imam da kažem pečeno jest, ali sam ga pozorila. Jedino što zaista nije bilo neslano, mi smo sipali u himalajsku sokovi, znači neslano. Jel, ima ukus, a sad bez šale. Ukusno je, brate, ali treba ti neki sos preko. Aha, evo ja ću ovo da probam. Ovdje posoli mi ga malo, tu mi ga zabiberi. Ode mi jetra. I? Meni iskreno predobro. Meni top fora. Sada mi je top. Baš cool, nekako inovativno. Iskreno forica, mi samo kažem da je malo bilo stano. Baš bi bila forica. Ljudi, ostao nam je posljednji TikTok hack za danas. Nije u pitanju recept kuvanja ni nešto vezano za hranu. Gledajte naravno TikTok sa strane. Fora je da kada stavite ovo za... Ovo je otvarač za flaše, kada ubacite u jabuku da možete da izvučete ceo taj srednji deo. Sredinu, sad ćemo probati. Ja nešto ne verujem mnogo u ovaj life hack, ali ajde da probamo. Nešto mi je ovo sumnjivo. Je li izašlo s te strane? Ne, ne treba da izi s te strane, treba sad ti da izvučeš tako, Andrija. Znao sam da je fake. Možda samo treba da povučeš. Pa povukao sam, evo. Nije uradio. Znao sam da je fake. Pogledaj ovo. Otvorio ti nekad vino? Jesam, ali ovo ne radi. Viš kako mu napravilo šuplje, ajde provamo s druge strane. Evo ti mi kaži u kom trenutku ti misliš da treba da... Skroz ga stavi unutra, skroz da uđi unutra. Dobro, ljudi, ne smijte se više, aj stvarno javu, kao obožimo, prosim se. Evo, vidiš. Pa neće. Ljudi, ne radi. Ne, pa ne radi zato što... Oni su napravili kao da izvuče ceo krug, ali uopšte tako. Ni nema logike zašto bi izvukao ceo krug. Jedino pa isto da... kao kada izvučeš pampur iz flaša. Ali on je već isečen taj krug, razumeš? A ovdje nema taj krug isečen ko pampur. Jedino da ovako isečemo, no, nema smisla, razumeš? Razumem. A u svoj, ima ono, naprimjer kad bi ovaj krug imao ovdje oštricu i onda da ga ovako nabijemo, to bi imalo smisla. U svakom slučaju, ovaj hack ne radi ili možda samo to Andrije. Ne. U svakom slučaju, moram samo da kažem da krompir malo pre koji nisam očekivala da će ispasti dobro, ispao top. Da nismo rekli ocenu, meni iskreno za krompir 10 od 10, stvarno, ja se oduševio. I meni je 10 od 10 isto krompir, meni je top. Možda sam bio zapravo pičak, čak sljedeći put stavila možda još više sira. Tako da, što se tiče krompira, 10 od 10, a ovo je... Ovo ne radi. Ljudi, to je bilo to, mi vas ljubimo. Baš, ono vas baš ljubi, znači sva... I vidimo vas u sljedećem videu i pišite u komentarima, ostavit ću ispod PayPal na koji doplaćate novac da bih imala Andriju da platim za ovaj video što priznala da snima. I to je bilo to... Ipak je priznala da si ti mene zvala i da je... Hvala, baš volim ta priznanja. Ja ga priznam. Tako da, ljudi, vidimo se. Ćao! Ćao!